Manje od 48 sati od kada je 13-godišnji Kosta K. u masakru u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar ubio 9 i ranio 8 pretežno dece, svoj krvavi pir započeo je jedan Mladenovčanin. Dvadesetjednogodišnji Uroš B. najpre se sukobio sa mladićima i devojkama koji su proslavljali Đurđevdanski uranak u selu Malo Orašje. Prema nezvaničnim informacijama, Uroš ih je naterao da legnu na zemlju, a potom ih je praktično streljao, ubivši tako 5 ljudi. Svoj krvavi pir nastavio je u selu Dubona, gde se kod školskog igrališta sukobio sa grupom ljudi koji je takođe poznavao. Tu je ubio 3, a prema svedočenju očevidaca, preskakao je ogradu kako bi ih, žargonski rečeno, overio. 10 do 11 se to desilo, ta pucnjava. Ja nisam izlazio tu, imao sam strah da izađem u centar. Čuo sam ko je sve nastradao od mojih drugara. Šta drugo da kažem? Tragično sve. Katastrofa, nemam reći, nema komentar za ovo. Jao, žao me za sve. To su se ubio 2 deteta, kaže gore. Potom se uputio u selo Šepšin, odakle je nastavio da beži. Punih 8 sati trajalo je bekstvo koje se završilo u selu Vinjište nadomak Kragujevca. Uroš B. krio se u kući svog dede po majci, kod koga je prilikom pretresa pronađen arsenal oružja. Slično kao i u kući u Duboni u kojoj je živeo i sam Uroš. Noćašnji napad je bio teroristički napad. Akt u kojem naše specijalne antiterorističke jedinice su imale zadatak da uhapsi ili neutrališu teroristu. Zlikovac je uhapšen i Zlikovac više svetlost belog dana videti neće. Metaforično govoreći, dakle, iz zatvora izaći neće. Na vanrednoj konferenciji za medije predsednik Vučić saopštio i dodatne mere koje bi ovakve slučajeve trebalo u budućnosti da spreče, dodajući i da je jedna od njih angažovanje dodatnih 1200 policajaca. Kada je reč o žrtvama, bilan stradalih i ranjenih u drugom masakru koji je zadesio Srbiju za 48 sati. 8 ubijenih, od kojih 2 dece i 14 ranjenih. Da li će neko imati još neke intervencije, ne može se sad u ovom trenutku reći. Jako su ozbiljne sve povrede, opet kažem, nikada ne možete biti sigurni kada je povreda vatrenim oružjem, šta se sve može iskomplikovati. A nakon 2 dana, 2 puna dana, građanima Beograda obratio se i gradonačelnik. Želeo bih da pozovem sve Beograđane da upravo ispred Starog dvora, na mestu gde obično čekamo i proslavljamo naše najsrećnije momente, da baš na to mesto odamo počast žrtvama za ova 2 nesrećna i zaista nezapamćena zločina. Gradonačelnik je još dodao da će grad pokriti sve troškove sahrane stradalih, ali i obezbediti svaku drugu vrstu pomoći koja im bude bila neophodna. A tokom dana pojaviće se i snimak koji će malo bliže objasniti i dole ubice iz Mladenovca. Voli Kristijana! Posaknuti tragedijom ili možda jer je sada došlo na red, tek inspekcija Ministarstva prosvete smenila je direktorku osnovne škole Đure Jakšić na Kanarevom brdu zbog propusta u radu. Tačnije, zbog snimka od pregotovo mesec dana, na kome se vidi osuđivani kriminalac Kristijan Glubović u prostorijama škole, koji za potrebe spota grupe Crni cerak glumi profesora đacima. Ajmo jednom, hello! Sutradan je i saslušan ubica iz Mladenovca koji je priznao ceo zločin. Rekavši kako je na 3 lokacije automatskom puškom pucao na više osoba koje su se nalazile u grupi da bi zaplašio tamošnje stanovništvo. Na informativni razgovor privedena je i maloletna devojčica koja je na društvenoj mreži TikTok u živo prenosu ismevala masakr koji se dogodio u školi na Vračaru, veličala ubicu i vređala žrtve. S obzirom na to da je reč o maloletnom licu, prijava će biti podneta protiv njenih roditelja. Kad izđe, ali oni i sanduka nikad neće! Uhapšen je jedan 14-godišnjak iz Lećarka kod Sremske Mitrovice zbog objave na društvenim mrežama u kojoj je pretio napadom na tamošnju školu, dok je u Rumi uhapšen muškarac star 41 godinu zbog objave na društvenoj mreži u kojoj je pretio da će uzeti pušku i ubiti sve stanovnike Rume.
I ovo je, nažalost, samo mali broj na desetine incidenata na koje je policija morala da reaguje u protekloj nedelji. Jer o ovakvim pretnjama, neslanim šalama, do pre samo 4 dana slušali smo kao o sporadičnim slučajevima koji se dešavaju tamo negde daleko, na nekom dalekom zapadu ili nekom dalekom istoku. I onda smo zanemeli. Jer ruku na srce, na ovakve slike nema se šta pametno reći. Moj gošće u nastavku emisije Dan po dan su porodični psihoterapeut, docent dr. Vera Despotović, sa nama i Vanja Macanović iz Autonomnog ženskog centra. Da naglasimo da ste pravnik. Hvala vam što ste moje gošće danas. Pa prosto moram da vas pitam ono što sam pitala i svoje prethodne gošće, a to je, Vera, pre svega, kažem, danas je poslednji taj treći dan žalosti, sutra nam je taj ponedeljak kada se uglavnom deca vraćaju u škole. Čuli smo da će učenici škole Vladislav Ribnikar od srede biti u školskim klupama i neminovnost je da život ide dalje. Ali ono pitanje koje se svakako nameće svima nama jeste kako ćemo sa ovim što smo svi preživeli. Verovatno ćete se složiti sa mnom da je ovo naše društvo doživelo jednu ozbiljnu traumu. Da. Ja bih rekla da se radi o jednoj kolektivnoj, jela, akutnoj traumatskoj situaciji i iako se ova 3 dana dosta govorilo, jel, o svim ovim događajima i davale neke smernice kako da, ne znam, roditelji razgovaraju sa svojom decom, ali će to sad biti drugačije kada se deca ponovo nađu u školi. Jer će to nekako možda ponovo da ih vrati na tu traumu i na sve ove događaje o kojima se pričalo ovih dana. I ono što mislim da je jako važno, koliko god će prosvetnim radnicima da bude teško, jer su i oni istraumatizovani jako, jer ovo je i njih strahovito pogodilo, ali mislim da je jako važno da se sa decom priča o tome. Jer mi ne znamo koji roditelji su razgovarali sa svojom decom, a sigurno je bilo i situacija da neki roditelji baš i nisu razgovarali sa svojom decom. Ne zato što nisu želi da im pomognu, nego možda zato što su oni bili preplavljeni svojim emocijama, možda zato što im je bilo teško, ne znam, možda nisu im bili dostupni. I zato mislim da je jako važno da nastavnici, učitelji daju neke osnovne informacije, znači o ovim događajima, naravno u zavisnosti od uzrasta dece. I ono što je možda najkorisnije, da deca progovore o tome kako se oni osjećaju. Uh-huh. I da oni onda podele te neke strahove, dileme koje oni imaju. Da, pitala sam svoje prethodne gošće, ukoliko dete, ja kao roditelj zapravo želim da razgovaram sa detetom, dete ne pokazuje, pa eto tako da kažem, znake zainteresovanosti, uh-huh, i ne želi da, prosto možda ne želi da priča na tu temu, odbija, uh-huh, i da sasluša, da li treba insistirati ili treba ispoštovati dati trenutak, pa možda pokušati nekada kasnije, kroz par dana, nedelja, meseci. Svakako ne treba vršiti pritisak na dete, ali ono što može da bude indirektan način da prvo roditelj progovori o sebi. Znači da i on pokaže isto svoje osjećanje i svoju zabrinutost i svoj šok i sve to kroz šta roditelj prolazi. Jer taj način onda može da pokrene i dete. Naravno, ne na način da ga sad roditelj zastraši. Ali znači može na taj način. Može detetu da se da, naročito ako je niže kalendarskog uzrasta, da nacrta nešto. Da to što mu se roji po glavi da može da izbaci na neki drugi način. Ne mora samo kroz verbalizaciju. Ili, na primjer, roditelj može da se poveže i sa detetom po pitanju odnosa ka nekim moralnim normama. Šta ti misliš o ovome? Šta sad ti misliš o tome da je taj dečak povredio i ubio drugare sa kojim je bio u školi? I tu će negde i roditelj da vidi kako dete o tome razmišlja. Jer videli smo da su reakcije različite nakon ovih događaja. Znači da su neki opravdavali, da su neki šikanirali žrtve. Tako da je to u stvari prilika da roditelji u stvari vide šta deca misle o tome, jer su oni preko društvenih mreža posle mogli različite informacije i komentare da čuju. I znači ne samo da bi se oslobodili traume i da bi progovorili o ovome, nego da vide i šta oni i kako oni razmišljaju o svim tim događajima. Vanja, vi ste kod mene bili opet nekim nesrećnim okolnostima, bili ste moja gošća u emisiji i govorili smo o tom strahovito, takođe velikom broju žrtava nasilja kada su žene u pitanju. I sada stalno slušamo ovih poslednjih par dana o toj spirali nasilja, ali mislim da ovakvu spiralu nasilja
niko nije mogao da očekuje, te stoga hoću da vas pitam i kao pravnika i kao naravno ljudsko biće, a i generalno da mi kažete u Autonomnom ženskom centru kako ste ovu informaciju vi, eto da kažem, doživjeli ovo sve, ova dva nemila događaja? Pa, mi imamo jako puno susreta sa ženama koje nam govore ovakve stvari, da su deca izložena tome oružju i da u kući ima oružje. I kada razgovarate sa ženama koje su žrtve nasilja u porodici, vi često ćete čuti da one nasilje nisu prijavljivale zato što postoji oružje u kući. I ovo oružje je ozbiljan ono problem. I takođe ono što možemo čujemo od žena, to je da deca budu izložene, na primjer da očevi koji su lovci vode decu čak i jako malog uzrasta, znači mi govorimo čak i predškolskog uzrasta, vode sa sobom u lov. Da žene i kada se tome protive, da one budu ućutkane, ne znaju one to dobro, to treba tako, dečaci su to, treba ih usmjeravati u tom pravcu. I kada se izašle ove prve informacije da je ovaj dečak uzeo očevo oružje, a posle toga i ministar Gašić pokazao onu listu gde je ovaj otac koji je lekar imao jedno 6 do 7 komada legalnog oružja u kući, mi smo se stvarno pitali kako je to moguće. Kako je moguće da, znate, ovo, stručnjaci sada koji se bave naoružanjem kažu da mi imamo najstrožiji zakon o oružju i municiji, a sa druge strane vi imate čoveka koji je lekar koji ima 6 do 7 komada legalnog oružja. Znači, ova država mu je dozvolila da ima tako veliki broj komada različitog opasnog oružja u kući i faktički ne samo što ga imao, nego što je on i svoje dete obučio da rukuje tim oružjem. Kroz razne one airsoft, onu borbeno-taktičku simulaciju tog rata i svega, do toga da je informacija bila i od ministra da ga je vodio u streljanu i da je dete tamo i usavršilo to što je vežbalo pre toga. A kasnije su neke slučajci rekli da nemoguće da je dete samo 2-3 puta otišlo u streljanu, kako su neke prve informacije izašle. Upravo ovo što ste vi rekli, da je dete bilo dobro obučeno. Ali opet, advokat porodice kaže da je oružje propisno, da tako kažem, čuvano, da je to bilo u nekom sefu koji je bio pod šiframa i tako dalje. Pa opet, pitam vas, kada dete zna, a možda nije videlo, ali i sama pomisao na to da ima oružje u kući, čemu nas to onda, kojim zaključnjima nas to dovodi? Pa, znate kako, da je ovo dete nije vođeno na te, ono, to taktičko borbeno, taj aerosoft i posle u streljanu. Moglo bi se reći, pa možda je to slučajno, ono, mislim, ovde mi govorimo o jednom visoko inteligentnom, nadprosečnom detetu, kome uopšte nije bilo teško, verovatno, i da ako je, i nije znalo šifru da sazna tu šifru tog sefa, i to je očigledno jasno. Ali je ovde bitno to da je ovaj otac svom detetu dao dozvolu da koristi oružje. I to je ono što je ovaj dečak učen. Da on ima dozvolu da koristi oružje. I to, nažalost, imam utisak da je i ovaj slučaj iz Mladenovca. Svi kažu, oni nisu povezani, ali nama nekako deluju povezani upravo zbog te dostupnosti oružju. Jer u slučaju iz, mi Mladenovca, nego veliko oružje, Smederevo, znači da je, tu imamo oca koji je vojno lice, i koji je očigledno da je i ovaj mladić imao dostupno, verovatno sad ovo silno, nelegalno oružje, koje je moguće da je njegov otac koji je vojno lice doneo još sa ratišta koje je bilo na teritoriji bivše Jugoslavije, jer se sve kaže da se govori o tom oružju koje je pripadalo nekada vojsci JNA. Tako da je tu vi imate taj poguban uticaj, znate, ono kao toga da očevi imaju oružje, da uče decu očigledno o oružju, dostupno oružje, i onda mi sad, nažalost, imamo ovu posledicu. Da, mislite, šalju prosto poruku da je oružje u redu. Jeste. Deo, da. Vera, mi smo, ja sam zapravo i sa prethodnim gošćem o tome dosta polemisala i rekla sam da se ovo društvo poslednjih ovih nekoliko dana podelilo u te neke dve struje. Jedna struja kaže, nemojte molim vas da sada pričate da su ovo sve uradile društvene mreže, da su ovo uradili i reality programi sa nacionalnih frekvencija, nemojte da kažete da je kriv sistem. Ovo, tada su rekli, je jedan izolovani slučaj, sada imamo, eto, dva slučaja koja su se, eto, tek tako dogodila. Prosto, i mi koji u svemu ovome, evo, ja na neki način aktivno učestvujem u izveštavanju i tako dalje, ali ljudi koji su i tekako uplašeni, s pravom su uplašeni, koji prosto, ja sam rekla negde i u svojoj najavi, mi ne znamo šta ćemo sutra ujutru kada se probudimo, da li će nas opet sačekati neka vest da se nešto desilo, da je neko drugi opet odlučio da počini ovako nešto. Dakle,
Kojoj struji prosto vi pripadate? Recite nam kako da razmišljamo. Ja mislim da je danas jako potrebno ljudima da znaju u kom pravcu svoje misli da nekako sortiraju. Ja mislim da je možda i nezahvalno tako polarizovati ili ovo ili ono. Ja mislim da je priča vrlo kompleksna i višedimenzionalna i ja sam nekako razumela da postoje nekoliko nivoa odgovornosti. Ajde da krenemo od tog najšireg okvira. Ja mislim da sistem i društvo u kome mi živimo da je u velikoj meri odgovorno za ovo što se dogodilo. I tu bi se malo i nadovezala i na ovo o čemu je Vanja govorila. Znači, uopšte klima jedna u kojoj mi živimo, društvene norme koje vrlo opravdavaju nasilje, koje mi znamo da se toliko desilo nasilnih incidenata koji nikada nisu bili isprocesuirani. Te kulturne norme i uopšte, mislim, milje u kojem živimo, i tu bi se nadovezala na ovu rodnu socijalizaciju. Mi nekako davno, to je više decenija da smo mi tako nekako ratnički narod, kako se dečaci vaspitavaju. Znači da treba da budu borbeni, kompetitivni, da treba da uzvrate, da budu dominantni, odnos ko je jači, ko će da pobedi. Znači, prosto to je jedan onako narativ u kojem se i dalje dečaci vaspitavaju. Tako da mi češće imamo, kada govorimo o agresivnim nekim incidentima, znači to češće vidimo kod dečaka. Tako da i evo i u ovim situacijama mi smo videli, znači, da su ova dva muškarca, ovo dete i ovaj mladić, u situaciji kada je postojala određena frustracija ili neka teškoća sa kojim su se nosili, da su oni našli način kako će to da reše. Uzmu pištolj i u glavu. Ali prosto moramo nekako da razumemo da su to norme koje se neće, mislim, ne šalju se one eksplicitno i podržavaju, ali to je jedan milje u kojem naša deca odrastaju, da treba da uzvrate na određeni agresivni način na kojim nešto ne odgovara. I onda se dešava veoma često, to je sad taj drugi nivo, znači ovo je najširi, znači nivo gde su moralne neke vrednosti potpuno izokrenute i gotovo da više i ne postoje. Drugi nivo je porodično okruženje u kojem je ovaj dečak rastao i ja isto mislim da tu ima puno uticaja. Znači, da vidimo kako je u stvari funkcionisala, znači, ta dinamika i ovo čemu je Vanja pričala, da li je otac negde modelovao dečaka u tom pravcu. I meni je gotovo nemoguće da, ako je on bio u stanju da počini ovako nešto, da nije bilo nekih znakova koji su ukazivali da dete ima određeni problem. Mnogo se o tome govori da je on bio dosta povučen, osim što je bio briljantan u školi, ali da je on bio povučen, onda je bilo nekih informacija da je u nekoj drugoj školi, ne u ovoj, da je bilo nekih incidenata, pa da je čak i Centar za socijalni rad tu bio uključen malo. Znači, mislim da je bilo signala koji su ukazivali da dete ima određenih teškoća. Da li zato što je bio preopterećen, da li su bila velika očekivanja od strane roditelja. Mi sad to ne znamo. Ali koliko je danas takve dece? Ima i dosta. Sa takvim... Ima i dosta. Ali sad, šta je tu u stvari važno? Znači da ako dete i živi pod pritiskom određenim, e sad da vidimo, znači, kako roditelji razgovaraju sa decom, kako da se nose sa tim pritiscima. Jer neko dete će reći, ja ne mogu ovo da izdržim. Ili ja neću više da idem u tu muzičku školu. Ili ne mogu ovo, ne mogu ono. E, izbjegavaju me, govore mi ovo u školi. I onda da se razgovara koji su načini kako da se prevaziđe ta frustracija. Kako to nezadovoljstvo. E, ali ako neće, ja znam da ima dece koja nemaju otvorenu komunikaciju sa roditeljima, ali roditelji najbolje poznaju svoje dete. Oni će da prepoznaju da se, na primjer, dete povlači. E, onda je tu poenta šta će onda roditelj da uradi. Kada vidi da prosto dete se nekako povlači, da neće da govori, a vide promenu u ponašanju. Naročito ako je postojala neka onako oscilacija u promenama, na primjer, raspoloženja. E, onda je to u stvari znak, ajde da vidimo kako da reagujemo. Da. Da li onda da nađemo neku drugu osobu od poverenja sa kojom će dečak da razgovara, da li da probamo da uključimo stručno lice, da li onda da budemo malo aktivniji u školi i da ukažemo, mi nismo tu dostupni detetu, jel možete vi da probate da malo se dete otvori? Znači, ja lično mislim da je nemoguće, da nikakvih signala nije bilo i da se onda ovako nešto krupno dogodi. Znači, to je taj drugi nivo. Mislim, dobro, mogu samo da vam postavim jedno podpitanje, pa a vi zapamtite gde ste stali. Okay. Dakle, postoji li mogućnost, jer mi ovde govorimo o jednom izuzetno inteligentnom dečaku, postoji li i najmanja mogućnost da je ovaj dečak mogao da
sve vrijeme kod kuće glumi. Da glumi dobro raspoloženje, da glumi da je sve u redu, da prosto glumi neko, da kažem, prihvatljivo ponašanje za svoju porodicu. Ja mislim da je to jako teško. Jer on je još uvek dete i on nema tu vrstu zrelosti i te odbrambene mehanizme da predstavlja stvari na način kako je to poželjno. Mi smo čuli da on ima sestricu. Sigurno je tu bilo neko hoškanja, neke dinamike između njega i sestre. Nemoguće da on ni u jednoj situaciji nije pokazao prosto i tu drugu stranu. Da je uvek mogao da se predstavlja da je sve u redu i da je dete glumilo. Ja mislim da je to nemoguće. Da, ali... Naročito ako je bio pod pritiskom velikim. A izgleda jeste, zbog tih silnih aktivnosti u kojima je bio uključen. Jer deca kada su pod pritiskom, oni pokažu to na neki način. Kažem, ili će se, ja sam imala devojčicu koja je dolazila, koja je bila u terapiji, koja je krenula da se samo povređuje, krenula da se seče. Jer su roditelji vršili ogroman pritisak, e sada devojčice češće to internalizuju, pa idu na unutra, a dečaci više u vidu agresivnog ponašanja ispoljavaju svoje nezadovoljstvo, svoju frustraciju, ali to jeste povezano malo i s ovom rodnom perspektivom, kako se vaspitavaju, kako će, jer znate kako, i dalje u našoj kulturi nije baš poželjno da dečak pokaže slabost, jel? Pa kako ga i vređaju kada ona, primjer, ili zaplače ili kad kaže da ne može ili da mu je teško i smevaju ga. I onda se on suzdržava, ali onda preuzme muške načine rešavanja. Ovo je jedan od. Naravno, ovo je najdrastičniji. Ovo je najekstremniji. Najekstremniji, da. Ali imamo i onih koji su blaži, ali u vidu agresije, ismevanja, tuča i slično. Da. E sad, Vanja, rekla sam u manje od 48 sati, dva nezapamćena zločina u Srbiji, dva masakra. Vidite li vi bilo kakvu vezu između onoga što se dogodilo 3. potom i 4. maja? Pa, za nas jeste veza ovi očevi koji su omogućili dostupnost oružja svojim sinovima. I tu je sad, postoji jedan obzbilja manjak informacija vezano za ovog oca koji je vojno lice i tu više znamo, nekako imamo informacije iz medija i sa drugih strana o ovom ocu koji je lekar. Ali definitivno to jeste. I sad, mislim, moram, kako da kažem, da se nadovežem na ovo pitanje roditeljstva, da li roditelji mogu da prepoznaju, znate. Vi prvo morate, kako da kažem, ne možete očekivati od roditelja očigledno koji je takav, kao što je, nažalost, otac lekar. Znači, za koga deluje, evo, mislim, mi se čitamo i on je negirao delo kad je davao iskaz u tužilaštvu. On, da je škola i prepoznala da tu postoji neki problem i da je on otišao u školu, da li mi stvarno verujemo da bi on prihvatio bilo kakvu svoju odgovornost kao roditelja i da bi tu nešto reagovao, znate, ili bi rekao, kao što nažalost većina roditelja, kada postoji problem sa detetom u školi i kada roditelji budu pozvani, znate, vi imate jedan dobar deo koji kaže, moje dete to ne bi nikada uradilo, znate, ili se gleda samo da se to nekako zataška, da se pređe preko toga, roditelji ne preuzimaju odgovornost za dečje ponašanje, a to je negde suština, nego se gleda da dete prođe što lakše. I sa ovim slučajem, drugi što je bio to u Velikom Orašju, tu isto ide priča da je ovaj momak bio ozbiljno problematičan i da je sve ovaj otac zataškavao. Znači, to je ono, da on prođe, štitio ga, da prođe što lakše, a on je išao, samo činio sve gore, gore i gore. I to je to nepreuzimanje odgovornosti kada ste roditelj za postupanje deteta, ali i shvatanje da dete mora da snosi odgovornost za svoje postupanje zato da bi naučilo, da ne bi ponovilo. Znači, to su škole sa tim, malo se tome priča, mislim, evo, sad je direktorka koja je bila rekla, vi imate roditelje koji dođu sa advokatima u školu kada su pozvani zato što je njihovo dete uradilo nešto. To je otišlo potpuno u jednom pogrešnom pravcu i toga ranije nije bilo, ali to je sad u sve većoj, većoj meri. I moram priznati, mislim da je ono kao ja kad sam zbog mog deteta išla kod dečjeg psihologa, moje dete tu, mislim, bilo nasilno, da sam prihvatila odgovornost, da je meni dečji psiholog, školski psiholog rekla, znate, vi ste jedna od retkih koja je prihvatila odgovornost, kao mi to ne viđamo. I to je problem današnjih roditelja. Ozbiljan problem, znači mi stalno pričamo kao, a roditelji treba da prepoznaju, ali imate gomilu roditelja koji neće da prihvate, neće da prepoznaju, znate, koji njihovo dete najbolje na svetu, bezgrešno i kao tu nema nikakvih problema. I onda, znate, kad se pojave takvi problemi na odnos da imate roditelje čije su deca kao žrtve, da imate potpuno negiranje, ignorisanje, oni mi smo svakog dana svesni toga. Da, i rekli ste mi na početku kada smo počinjali razgovor
odgovor da kod vas u centar dolaze žene koje su žrtve nasilja, ali koje vam negde u razgovoru sa vama skrenu pažnju na svoju decu i na to da eto, očevi ih vode, eto, na primer, u streljanu ili ih prosto podučavaju, recimo, nečemu, izlažu nekoj vrsti nasilja na ovaj ili onaj način, ali zašto dođu, mislim, jasno mi je zašto dođu kod vas, ali da li ih vi pitate, pa dobro, da li ste, mislim, šta se radi u tom slučaju ako ja kao majka strahujem za moje dete koje otac prosto usmerava na neki pogrešan način, jel tu postoji neka institucija koju možemo, mislim, ja sad, evo, to je možda pitanje za obe, šta ja tu da radim ako mi suprug ili bivši suprug me potpuno tu ne podržava, nije saglasan i učutkuje, kako ste vi rekli. Znate kako, mislim, mi imamo majke koje, znate, majke često budu one previše brižne, znate, i sada kada ovaj drugi roditelj nešto radi, znate, često se uvijek prebacuju to, ova majka preteruje, i one su previše brižne i znate, i kao sve što majke nađu kao zamerke, ono, ali postoje neke stvari koje jesu opasne, kao ovo oružje, kao vođenje u lov, kao, mislim, ono, kockarnice i ostalo. I sada mi, ono, naravno da pomažemo ženama da se obrate centrima za socijalni rad, ali nekada vidite, i to je, na primjer, baš za ovaj slučaj, mislim, oružje, meni je to bilo strašno, sa tim vođenjem ovog deteta malog u lov. Znate, da se to, znači, svi institucije su sve znale, ali vi imate prosto, to je podneblje, to je patrijarhat, to je, nažalost, ovo što mi živimo, a to je da predstavnici institucija ne smatraju da tome ima išta problematično. Znate, mi imamo zakone, ali u našim institucijama rade ljudi koji takođe to rade sa svojom decom. Znate, bez obzira da li on sudija, tužilac, da li radi u centru socijalne rade ili policiji. Znate, i onda se to preko toga prelazi, kao da je to normalno, kao da u tome nema nikakav problem, samo ova majka pravi problem. I mi imamo često loš odgovor institucije upravo na takve prijave gde bi centri socijalne rade trebalo da deluju, znači, preventivnim nadzorom, korektivnim nadzorom. Mi vidimo da se taj korektivni nadzor nad roditeljstvom jako retko primenjuje. Vama centri kažu, stručni radnici iz centara, pa znate, nema taj korektivni nadzor nikako svrhu. Pa ima svrhu. Ona ostavlja trag. Ona ostavlja trag, znate, nekto, da ste vi nekome direktno zabranili da radi to, to, to i to kao roditelj. I onda pratite kako se taj roditelj ponaša. Ako on i pored tog upozorenja nastavi... Treba imati kapacitete i resurse, ovo što mogu govoriti. Ok, naravno, ali, znate, vama se, zato što se ne reaguje na vreme, zato što se ne reaguje kad su prvi indikatori, nama onda posle dođu ozbiljno problematični slučajevi koje onda tek teže rešiti ako vi ne reagujete na vreme mnogo blažim merama nego posle morate idete na one represivne. Da. Kažite, Vera. Ja bih se samo malo nadovezala na ovo o čemu je Vanja pričala kada ste pitali za vezu, jel? Pa je Vanja govorila o prisustvu oružja. Mislim da takođe je sličnost i to da su i ovo dete i ovaj momak u situaciji kada su imali određenu frustraciju. To je za ovog mladića od 21 godinu i rečeno da mu se neko tamo zamerio i da je on krenuo da... On je stalno ponavljao omalovažavanje. Omalovažavanje. Znači, on je negde tu bio pogođen i onda je on iz osvete krenuo, jel, u sve to. Ovde se kod dečaka isto pretpostavlja da nije više mogao da se nosi sa tom nekom ili opterećenošću ili nekom frustracijom i da je to takođe iz tog razloga uradio. Tako da mislim da je sličnost i to da se veoma često dešava, ne mislim da je to samo kod dečaka i momaka, nego generalno da deca ne nauče kako da se nose sa svojim emocijama i kako da rešavaju stvari kada im nešto ne odgovara. Mislim da je to onako vrlo važna tema ako sada govorimo i o prevenciji i kako bi roditelji mogli drugačije, to je naravno samo jedan segment, ali da treba razgovarati sa decom i da stvari nisu crno-bele ili defanziva ili agresija, nego da postoje razni drugi načini kako da se nosimo sa teškim stvarima i sa frustracijama na koje ne ilazimo. Da, i sada već kada govorimo i o sistemu i o porodici koja je svakako deo tog sistema, znate šta me zanima? Sada da imamo najsavršeniji sistem. A nemamo ga. Da smo za primjera, nemamo ga. Ali evo da ga imamo. I evo da pretpostavimo sve najpozitivnije i najsvetlije što možemo da pretpostavimo, da je to porodica koja je posvećivala vreme deci. Sad ne govorim uopšte o ovom konkretnom slučaju. Evo da uzmemo u obzir neku savršenu porodicu. Uopšte ne volim da koristim taj izraz, ali tako, eto, sad da bih prosto što slikovitije dočarala i da je u školi sve to bilo isto tako savršeno i da je, mislim, jel se ovakav slučaj, hoću da vam kažem, jel se mogao na neki način sprečiti, eto, u tom, i da je to sve tako savršeno? Ako je neko nešto
naumio, ako neko nešto dubinski u sebi nosi, ako je neko od rođenja čudan, sad se dosta spominje i ova knjiga i po njoj je snimljeni film, moramo govoriti o Kevinu, mislim da sam dobar naziv rekla. Dakle, jel zaista se ovakvi vanvremenski, nesvakidašnji, a ozbiljno tragični događaj i najveće tragedije moguće, jel to mislite da se moglo sprečiti? Znate kako, nikad ne možemo baš tako da tvrdimo nikada i uvek, ali ja mislim da je društvo uređeno. Pazite, ovaj podatak je da je ovo najmlađe dete kao serijski ubica u svetu. Nema deteta koje je niže kalendarskog uzrasta koje počini ovako stravičan ovaj zločin. Znači, ja mislim da je društvo uređeno, da mi imamo jake institucije koje nemamo, da postoji vladavina prava, da je pravda dostižna, da mi imamo, ovo, to je posebna tema, ali koja je mnogo važna i moram da kažem, mi uopšte nemamo sistem podrške za naše porodice. Mi stalno govorimo o tome, evo i danas smo pokrenuli priču koliko roditelji ne posvećuju pažnju svojoj deci, na koji način komuniciraju, koliko da li su odgovorni, uglavnom nisu i slično. Ali ja se pitam, ko pomaže našim porodicama koje žive u sistemu vrednosti ovakvom kakav jeste, urušen potpuno? Ko pomaže našim porodicama? Mi nemamo servisa za podršku. To je jako važno. Kada roditelj dođe do toga, vidite, nisu svi roditelji neodgovorni zato što ne vole svoju decu. Mnogi ne znaju kako da reaguju. I koje mi onda usluge i servisu zajednici imamo kada roditelj kaže ja sad ne znam kako ću u ovoj situaciji, ajde da se nekim porazgovaram, ajde da, ovaj, da naučim kako. Da. Mi nemamo. Mi imamo jednu gradsku psihoterapijsku službu specijalizovanu za porodicu u gradu Beogradu. Ove je ostale službe, zamislite 10 terapeuta u gradu. Ne, sam da pitam za neki drugi grad, dobro. U drugim gradovima ih nema uglavnom. Pa zato kažem, zato što... Imamo 10 gradova možda. Ostale službe tog tipa su po psihijatrijskim klinikama. Znači, mi nemamo podršku za porodice. Koliko mi imamo centara za podršku deci? Koliko imamo dečjih psihologa, dečjih psihijatara? Ko radi sa decom kada mi nemamo tu te usluge? Naprimjer, ako u vrtiću prepoznaju neke probleme u ponašanju, oni kažu, ali mi nemamo resurs da radimo. Evo, ko će da radi sa tim detetom? Nema tih službi. Znači, to je ogroman problem. Ja uopšte ne želim sada tu da branim roditelje, ali prosto moramo i taj aspekt da osvetlimo. Da roditelji, pošto se susreću, jer nije isto vreme kao kad su oni odrastali i kako su njihovi roditelji prema njima, kako su njih vaspitavali, potpuno vreme promenjeno. Znači, to zahteva i neke nove pristupe, neke nove veštine u vaspitanju dece. Da ne govorimo o siromaštvu, koje je ogromno, i koliko su roditelji opterećeni ili egzistencijalnim problemima ili tom potrebom za uspehom, za postignućem i slično. Društvene mreže i svi ti izazovi sa kojima se sreću roditelji. I onda se postavlja pitanje, a ko onda pomaže roditeljima? Jer evo i ovih dana se puno razgovaralo o tome da škola nema primarno vaspitnu ulogu. I nema je, da je sve na porodici. Ali da li može porodica bez ikakvog sistema podrške sa ovako složenim izazovima sa kojima se susreće u vaspitanju dece, da li one mogu same? Ja mislim da ne mogu. I to što mnogi roditelji, ja znam, ja dosta sarađujem i sa školama, i kada roditelji odbijaju odgovornost, to ne, moje dete je sve u redu, ovo što je i Vanja malo prespominjala, naravno da toga ima. Ali najčešće, ja kad radim sa tim roditeljima, zašto oni najčešće uđu u otpor? Zato što nekako se osjećaju da su ono failovali, da su neuspešni i da su kritikovani tamo. Zavisi na koji način mi priđemo. Ja verujem da taj otac, da ga je pozvala škola, možda bi negirao. Ali naravno da je tu majka i da vidimo ko bi još to mogao malo da se uključi, da vidimo da li bi mogli da dopremo. Znači, zavisi na koji način priđemo. Ali ne mogu škole, evo čuli smo standarde, ima škola sa 2000 đaka, imaju 3, na primjer, psihologa i pedagoga. Pa kako to troje mogu da pokriju toliko dece? Ne mogu. Znači, potrebni su sada dodatni servisi. Naravno da ne može ni centar za socijalni rad. I uglavnom ono što sam isto prekomentarisala sa prethodnim gošćama, uglavnom se kod tih školskih psihologa šalju deca koja su nestašna, koja pokazuju neke... To je vrh ledenog brega, oni samo rade sa najekstremnijim. Ali sam onda postavila pitanje šta je sa ovom drugom decom koja možda nisu nestašna, nego su povučena. Oni su nevidljivi i oni su u velikom riziku.
kao što je možda bio i ovaj dečak. Ti koji su dobri, primereni, pa to je za njih super. On im ne pravi probleme, ne bode oči i onda najmanje on ne skreće pažnju. Jer oni ne mogu da se bave sa tom decom. Znači, prosto školski sistem je potpuno drugačije postavljen, da ne govorimo o tome koliko je autoritet škola urušen. Evo, skoro isto neko pričao, na primjer, ovaj školski policajac. On nema dozvolu da otvori, na primjer, dečiji ranac i da pogleda šta se unutra nalazi. Znači, ovlašćenja škola ima jako mala. Tako da ima jako puno paradoksa. Ali kada govorimo o vaspitanju, pošto ne može škola može neke druge stvari da radi i može da uvodi i neke druge predmete kojima bi se neke druge vrednosti negovale, kao što je, ne znam, empatija, saosećajnost, solidarnost, pristojnost, pomaganje drugima. Znači, mi smo to nekako kao vrednosti izgubili. E sada, pod uticajem društvenih mreža i svega ovoga što nam dolazi, jel, sa strane, mi to ne možemo da zaustavimo. Ali ako bi mi negovali neke druge vrednosti u odnosu na ove, onda ove ne bi imale toliki primat. Da. Ovako, ove su se vrednosti izgubile, nažalost, niko je na tome ne radi, i onda su deca, nažalost, najčešće prepušteni. I sada kada ste spomenuli empatiju, kaže podatak Danska je najsrećnija zemlja na svetu i oni u školama imaju predmet koji se zove empatija, te se deca od najranijeg uzrasta uče empatiju koliko god možda. Evo, ja mislim da nam do pre par dana bi to malo zvučilo, učimo se empatiji. Mislim, sad ili treba se učimo ili imamo empatiju ili je nemamo, ne daj Bože. E sad, koliko vam to, Vanja, ima smisla? Evo, udruženje Mame su zakon, su već, ja mislim, posle vlade Republike Srbije predloge. Jedan od predloga je uvesti obavezno predmet koji će se zvati empatija u škole. Pa šta mislite o tome i šta mislite da li bi tako učenje naših najmlađih od najranijih dana, je li tako, moglo da predupredi kasnije ono sve čime se vi danas bavite, a to je pomoć žrtvama nasilja, sprečavanje nasilja, kako posle nasilja i tako dalje. Da, pa ja moram da priznam da to mi je onako jedan veliki znak pitanja. Mislim, imam dvoje dece i moram priznati da su oboje dosta različiti. Imam jedno dete koje ima empatiju, drugo koje nema. Ne znači da neće učiniti dobro, ali se potpuno razlikuje po tom pitanju empatije, ono, bez obzira na ovo čime se ja bavim. Znate, i to što kao svakodnevno im pokazujete. A šta znači nema? Da treba. Ja sad moram, evo, izvinite što zadirem, pa, možda je i privatno, ali šta znači nema empatiju? Kako je to koji je profil osobe koja je? Kako da vam kažem, u odnosu, znate, kad poredim ako se ja sebe stavljam kao reper, moje dete ima, ono, kao mnogo manje empatije, ono, kao i sad, kao da, koliko sam ja tu odgovorna, iako mi o tome stalno pričamo, znate, u kući. Ove, ali prosto, ono, kao ne možete nekoga, ono, kao natirati da ima, naravno, ne sme da uradi ovo što je uradilo. Ali ja mislim da mi ozbiljno propuštamo, kako da kažemo, od vrtića učiti decu kako da se na mirne načine rešavaju sukobi. To je ono što nama stalno, ono, se propušta i stalno nekako, ono, kao, mislim, i moje deca su prošla kroz vrtiće, pa smo uvijek imali problem oko toga, ono, kao razumevanje, aha, šta je sukob jedan na jedan, a šta je grupa protiv, ono, kao jednog i kako se onda, ono, treba tada da se reaguje. Ove, i onda mi imamo u školi, imamo, ono, građansko vaspitanje na kome ja moram da priznam, ono, kao moja deca, ono, koje su prošle kroz to, da sam ja užasno razočarana načinom na koji se to građansko vaspitanje sprovodi, a to je mesto na kome se priča. Znate, ono, kao, ja sam na kraju shvatila da u srednjoj školi mog sina, ono, kao da je veću, kako da kažem, uticaj imao veronauka koji je decu vodio, učitelj veronauke koji ih je vodio u ovu, kako se zove, kuhinju za siromašne, da oni tamo poslužuju. Narodnu kuhinju. A da moj sin na građanskom nije ništa radio. Znate, ono, kao, ali bukvalno ništa. I to je onako sramotno. Znate, toliko da smo mi obesmislili te neke, ono, časove na kojima deca bi mogla to da se priča o tim stvarima, da se radi, da se stvarno ide negde i tako da se pomaže. Da to budu, ono, znači, mi sve to imamo. Nama ne trebaju novi predmeti. Da. Znači, mi imamo nešto, ali se to ne koristi dobro zato što vam građansko vaspitanje u školama drže nastavnici koji imaju manjak časova iz svojih predmeta, pa im se to onda nadodalo. Njima to nije osnovno da drže građansko. I onda uglavnom su to ljudi koji su potpuno, ili daju, ono, profesorima koji imaju neku pretenziju, pa su i nezainteresovani, ništa se ne radi. Znate, mislim, meni je to već koji put onako, čujem, baš mi je jako teško, da. Moram priznati na iskustvu moje dece kako su prošle sa građanskim vaspitanjem, da ništa od toga nije bilo primenjeno kao onako kako je trebalo da bude.
isto, mislim, isto zanima me vaše, s obzirom da ste klimali glavom kada sam rekla Danska je najsrećnija zemlja, mislim, šta to znači? Pa, ono što mi vidimo kada kompariramo u različitim zemljama, znači da se ove stvari o kojima sad pričamo, znači te neke veštine, da one mogu da se razvijaju i da mogu da se uče, samo je važan način kako ćemo da priđemo deci. Znači, jedan nivo je to u porodici da podstičemo, ali ako porodica ili nema taj senzibilitet ili kapacitet, dobro je onda kroz školu. Znači, kao što i priča sa kritičkim mišljenjem. Deca se kod nas uopšte ne uče. Jel, kako će da razmišljaju, kako će da propituju, da dovode u pitanje neke stvari. Znači, neke elementarne stvari koje će im biti važne za život se apsolutno nedovoljno se posvećuje pažnja tome, tako da je i priča o empatiji slična. Ja mislim da to može da se razvija, da to može da se podstiče. Naravno da i uvek i taj senzibilitet deteta je važan, ali da, ukoliko mi baš vidimo da kod nekog deteta to ne može da se razvija, onda je rizik da možda će biti, ovo kada se ovih dana pričali o nekim dijagnozama, da osoba koja nema empatiju, da je onda u većem riziku da će možda nauditi nekoj. Nauditi. Da. Da, samo ćemo za trenutak da zastanemo, verovatno već možete da pročitate, dakle, ministar prosvete Branko Ružić dao je neopozivu ostavku i Biljanu Lajović i Nadu Trivković sam takođe pitala za mišljenje, jer se sada u javnosti neminovno i o tome dosta govori i poziva se na odgovornost i tako dalje, pa sam htjela da vas pitam za ovaj čin. Pa to može da bude onako simbolički gledajući dobar čin, mada mi znamo, dobar znak da tako kažem, mada mi znamo da ministar sam nije imao direktno nikakvog uticaja na ova dešavanja. Ali ono čega se ja negde plašim, da ovakvi potezi, kao što je ostavka, kažem simbolički, to ima određenu vrednost. Ali ne bi bilo dobro da ova energija koja je pokrenuta iz ovog očaja koji svi osjećamo, da se sada nekako to, da nestane kroz ovakve možda postupke koji će se činiti. Mislim da ova situacija je toliko teška da treba da iskoristimo zaista na najbolji mogući način, da vidimo prvo da se zaista zapitamo kako je ovo moglo nama da se desi, a onda da vidimo šta je to što bi trebalo promeniti, prvo na nivou kulturnog miljea i nekih stvari koje će biti korenitije, osim ovoga što se već predlaže u smislu bezbednosnih nekih mera. Ja ne kažem da to nije bitno, ali ne bi smeli da stanemo samo na tome i na ostavkama nekih ljudi. Jer onda bojim se da se neće napraviti promena koja će onda prevenirati slične događaje. Vanja, i vaš komentar me svakako zanima. Pa, isto moram da se složim sa prethodnim govornicama da, nažalost, nekako nama na čelu ministarstva dolaze ljudi koji faktički se ne bave tim poslovima i da oni tu, da kažem to, odrađuju taj svoj ministarski staž, da ne znaju suštinu i šta je problem tog ministarstva i na kojim poslovima, na čemu treba raditi, znate, da se suštinski ništa ne menja, ali pitanje je koliko vi kao ministar u državi Srbiji, on ili ministarka, možete suštinski stvarno neke stvari da promenite. Videli smo neke ministre koji su to pokušavali, pa isto nisu izdržali do kraja mandata. Teško je jedan urušen sistem vratiti na zdrave noge. Jako je teško zato što godinama se sve urušava u svim oblastima i to je sad baš teško da se nekako izađemo iz svega ovoga bez jednog stvarno, kako da kažem, te političke odluke države da će stvarno nešto da se promeni. Mislim, nama, nažalost, kako kažem, evo, trebao se desiti ovako strašni događaj da bi država rekla, e, sad ćemo da razoružamo Srbiju. Mi se iskreno nadamo da će se to ostvariti. Mi podržavamo tu meru, to je davno trebalo uraditi. Ali da li ovo se moralo se desiti da bi mi, da bi država rekla je sad razoružavamo građane Srbije od gomile oružja kojim ne treba i kojim stoji, koji je dostupno deci. Da, i sada razoružavamo Srbiju i sada ja stalno ponavljam i negde ideja ove današnje moje emisije jeste da vidimo i kako ćemo dalje sa ovim što nam se dogodilo. I sada, Vera, nakon svega što se desilo, moram da se osvrnem i na ovaj aspekt. Mi danas sa jedne strane imamo ogromnu empatiju, imamo decu, ljude, nebitno koliko godina imaju, koji dolaze ispred škole Vladislav Ribnikar, ceo region se digao na noge zaista i tako dalje, ali sa druge strane svedoci smo takođe užasnim stvarima koje su se desile nakon masakra u školi na društvenim mrežama. Vidimo da
tu i dalje postoje deca koja, evo, ja ne smem da upotrebljavam nikakvu reč, ali vi kao stručnjak smete. Šta se dešava sa decom koja veličaju podvig, koji, kako se to kaže na mrežama, lajkuju podvig, koji se javljaju, koji govore Kosta kralj, Kosta car i tako dalje? Meni je to takođe vrlo alarmantno šta se dešava sada nakon ovih incidenata. Naravno da je najstrašnije ono što su životi izgubljeni. Ali ovo što se sada dešava, ja mislim da nam je to ozbiljan alarm, da upravo mi ne možemo sve da svodimo na to da je to pojedinačni čin i da se radi o detetu, kako su govorili psihopati, i da je samo on i taj njegov intrapsihički svet odgovoran za to. Pa da je samo tako, pa kako bi se ovo sve pokrenulo? Znači, meni ova reakcija, ove reakcije sada i ovo kako mladi reaguju na ovu situaciju, upravo govori o tome da je to jedna šira sistemska priča. Znači, da se radi o sistemu vrednosti uz koji ova deca odrastaju. Da je to prosto sistem, znači, normi koje vrlo veličaju i negativne heroje, vrlo veličaju nasilne činove, jedna ogromna materializacija društva. Znate da imaju, deca sad imaju aplikacije kojima mogu da provere da li je, ne znam, outfit original ili je fake. I ako nije original, reakcije dece u tim situacijama, ja sam imala priliku to da vidim, to je stvarno nemilosrdno. Znači, jedna otuđenost, depersonalizovanost, znači, i sve to, jedan milje u kojem deca žive, sa urušenim institucijama, pre svega sada govorim o školi, sa roditeljima koji se teško nose sa ovoj situacijom, pa mislim, deca su sada u velikom broju slučajeva digitalno pismenije od roditelja. I to isto pravi problem. Roditelj kaže, ali ja vidim tamo nešto radi, ja uopšte ne znam, ja se sklonim i odem. A u stvari bi roditelj trebao da zna i trebao da nadgleda i da vidi šta se kod deca radi u kom je svetu. Šta da radi? Da bi mogao da ima kontakt sa detetom. Da. Jer ako su to sa dva potpuno razjedinjena, dva paralelna sveta koji se nigde ne susreću, pa kako će oni imati komunikaciju? I šta da radi roditelj ili roditelji deteta koje je u školi u Obrenovcu nakon minuta ćutanja izvadilo plastični pištolj i uperilo u... Pa evo, to upravo govori kakva je reakcija. Šta oni misle o ovom činu brutalnom koji se dogodio? Znači, to je to veličanje. Pa setite se 90-ih godina. Ajde malo se vratimo unazad. Od kad se veličaju negativni heroji? Ko su uzori mladima? Neću nikoga da pocenjujem, naravno, ali to su folk pevači, to su ljudi, kriminalci koji su dolazili sa ratišta i znamo istoriju tih ljudi. Znači, to su, pa onda su se to, mislim, onda su nastajali neki drugi modeli, ali to su heroji koji su nekako, koji su veličani i gde nigde nije bilo sankcionisanja za neke stvari. Pogledajmo, sad kad govorimo o rodnoj socijalizaciji, ko su uzori devojčica? Koliko, znači, pričali smo sad više nekako o dečacima, da, koliko oni imaju to, taj mačoizam. Mislim da je ovo, mislim, plaćanje danka, jel, za taj mačoizam koji se nekako neguje, jel, u našoj kulturi. Ali pogledajmo uzore za devojčice. Znači, devojčice su, ajde da kažemo, naročito u posljednjih deceniju, znači, potpuno usredsređene na spoljašnji izgled. Pogledajte situacije da one sa 18 godina, da roditelji kao rođendanske poklone kupuju silikone i usne gde ugrađuju hijaluron. To je masovna pojava, nažalost. Pa šta nam govori to o sistemu vrednosti? Znači, devojčice koje su potpuno usredsređene samo na fizički izgled, korišćenje svih ovih društvenih mreža, znamo u koju svrhu, i dečaci koji idu ka tom mačoizmu, i onda vidimo šta se dešava. Ja dosta radim i na prevenciji nasilja u intimnim partnerskim odnosima kod mladih. Tu se onda, tu je refleksija tih rodnih razlika i tih stereotipa u kojima oni žive. Ja. Tako da, sad, da se vratim na ovo pitanje reakcije. Znači, ja mislim da ona odražava apsolutnu društvenu klimu u kojoj mladi odrastaju. I taj sistem normi koje je sada, koje se nekako favorizuje, a da mi uopšte neke osnovne moralne vrednosti, da su one potpuno izgubljene i da ne postoje uopšte oslonci za to, za decu. Da je nekako to izgubljeno. Ali pogledajte, tu ipak odgovornosti društva. Koliko mi imamo, znamo čime smo izloženi preko medija, koliko mi imamo obrazovnih emisija, koliko imamo kulturnih emisija, koliko imamo dokumentaraca. Na koji način se u stvari, ajde krenemo od toga, na koji način se deci plasiraju druge vrednosti od ovih kojima su izložene?
i koji deluju sad na ovaj način, da bi deca veličala ovako nešto. Znači, to nije, i sada mi govorimo o izolovanom incidentu, to nije izolovan incident. Pa pogledajte, kažu da je za taj jedan, ne znam, videoklip, da je bilo preko 40.000 lajkova. 47.000. 47.000 lajkova za koliko? Za jedan sat. I sad onda govorimo o izolovanom incidentu. Pa ne može da bude izolovan. Otkud tolika popularnost i otkud toliko veličanje ovoga, ako je to samo izolovano i ako ga smestimo samo u tu jednu porodicu ili u tog jednog dečaka, kojeg nazivaju, čuli ste kako ga nazivaju. Znači, ja daleko od toga da ja hoću da kažem da ne postoji odgovornost te porodice za to. Ali mislim da je priča mnogo šira i da je mnogo ozbiljnija. I zato je po meni nezahvalno i opasno da sada sve stavimo u okvir te porodice, tog dečaka i da kažemo dobro, evo, ovo je sve bilo strašno, ali sada, evo, od ponedeljka mi idemo ponovo u školu i vratimo se svim starim aktivnostima. To neće biti dobro. Da, i hajde da nastavim sa vama. Hoću samo da mi vrlo konkretno kažete, opet se ja vraćam na onu tezu kako dalje, ali nekako zaboravljamo da spomenemo i te porodice, te dve porodice. Dakle, pa kako će te porodice takođe dalje? Pa, znate kako, ja mislim da je za njih sada potpuno stao život. Znate, te porodice, naravno da to dete ne može da se vrati u školu ribnikar. Znate, mislim, ili da se vrati, ili da pređe samo u jednu drugu školu. To dete je sada u ustanovi. On je u ustanovi, zdravstveno jeste. Dobro, i koliko može tamo da bude... Znate kako, sada će se uraditi jedna preciznija dijagnostika, da se vidi zaista kakvo je psihičko stanje tog deteta i da li će se propisati neki duži obavezan medicinski tretman lečenja u zdravstvenoj ustanovi. Mi ne znamo kakva će procena biti, ali ja verujem da će se produžiti taj boravak tamo da bi oni i dete sklonili sa ulice ili, mislim, odakle. Da. Jel dosta se pričalo o tome, vi i ja smo razgovarali o tome da je dete razvedenih roditelja, da je devojčica pripala majci, da je sin pripao ocu. Vi ste mi rekli iz nekih privatnih izvora da to apsolutno nije tačno. Da, ja sam čula da je to jedna kompletna porodica i da su oba deteta iz tog braka i da su oni sve vreme živjeli zajedno. To sam ja čula ovako, sad razne informacije dobijamo. Ali u svakom slučaju, kad pitate kako će te porodice dalje, prosto, ja mislim, jako teško. Znate, kroz šta prolaze roditelji i porodice koji su izgubili članove. Znate, i zamislite kroz šta oni sada prolaze i šta je jednom roditelju koji je izgubio svoje dete, šta je njemu ostalo, nego možda, ne znam, da se osveti. Ukoliko naročito, šta je ovde sad rizično, naročito ukoliko se sve vrati sada na staro, mi smo imali puno situacija, nisu bile ovako drastične, ali da se pričalo nedeljama o nekom događaju i da je bilo nekih obećanja i da se onda prestalo sa tim i da se ništa suštinski nije promenilo. Ti sigurno, Vanja, znaš kad su bili slučajevi porodičnog nasilja, da se isto priča jedno vreme, to su sve bili onako drastični slučajevi. I na kraju, što kažu, pojeo vuk magare. A onda to može da prouzrokuje određenu emociju. I sad zamislite kako će tek roditelji koji sada i porodice koje prolaze kroz ove stravične situacije. Ali svi su uplašeni. Naravno da nije isti gubitak i da ne osjećamo, naravno da ne patimo svi na isti način, ali su mnogi su ljudi sada uplašeni, ugrožena im je bezbednost, ne znaju kako će i prosvetni radnici, tako da zato mislim da je mnogo važno da se sada naprave neke promene koje će dati smisao svemu ovome u budućnosti i prevenirati na jedan drugačiji način ove događaje. I moja koleginica je baš tog dana prolazila pored jedne osnovne škole i čula je dva dečaka kako imaju razgovor u kojem jedan kaže da znaš, bit ćeš mi na spisku, ovaj drugi odgovara pa ti si meni već na spisku i tako dalje. I sada je to postala neka komunikacija. Vanja, samo za kraj, evo, polako se bližimo kraju emisije. Neću da nekako zanemarimo i ono što se i na društvenim mrežama i u medijima dosta priča, to su te silne peticije potpisati za zabranu reality programa, ukinuti TikTok po uzoru na Kinu i tako dalje. Dakle, jeste li za takve stvari? Mislite li da je to
i u kojoj meri svemu ovome doprinelo. I još hoću da vas pitam, a evo to sam propustila, verovali vas ću, kada je hapšen ovaj ubica iz Mladenovca, on se policajcima obraćao sa poštovanje, poštovanje, vrlo je bio uljudan, vrlo je kao bio, da kažem, prijatan. Iz vašeg iskustva, koliko često su nasilnici upravo tako imaju tu fasadu, oni su kulturni, oni su prijatni, oni su, Bože moj, prema okolini vrlo, eto tako, srdačni. Pa koliko često... Dva pitanja sam vam postavila, ali... Koliko često prečitate u naslovu u novinama, nije se moglo očekivati, on je bio tako divan komšija. Da, ono, to je onda, najčešća rečenica. A onda shvatite da čovjek učinio najstrašnije delo. Mislim, isto je, nažalost, iz ovog oca koji je lekar, isto divan komšija, ali, znate, često vi imate šarmantne nasilnike, vrlo, znate, ono to, na svim drugim mestima vrlo uredne, osim u jednom delu, znači da li su nasilni u kući ili se radi o seksualnim zlostavljačima, mi smo imali i takve slučaje. Tako da to. A što se tiče ove kontrole onog društvenih mreža, mislim, naša deca definitivno žive na društvenim mrežama, žive na to da gledaju ove youtubere, pa sad da li će to biti ono YouTube, Instagram, TikTok ili šta god, i mislim i to se stalno vrti. Ono što je, kako da kažem, što mi ne vidimo i što ranije bilo dosta tog nasilja tu upravo na tim mrežama i od strane određenih youtubera, za koje vi ne vidite da su snosili bilo kakve sankcije za takvo postupanje, i nažalost oni imaju svoju armiju takođe vrlo izmanipulisane dece, maloletne dece, koje onda šalju ovakve gomile komentara. I znači vi ne sprečite tog jednog koji je napravio armiju tih takozvanih botova, dece botova, da onda to rade, nemate sankciju za to, i onda naravno da se sada ovo sve što se dešava, to je posledica toga, zato što je to na tim društvenim mrežama ovako pustiti anonimno sa, ono, niko ne zna ko stoji iza tog imena, ono, dozvoljeno i neće biti kažnjeno, neće biti sankcionisano. I mi tu nekako, tu smo kao društvo ozbiljno napravili taj propust da se reaguje, da se pošalje poruka da će te stvari biti sankcionisane. Mislim, nama je trebalo da se uradi ovo istraživanje vezano za objavljivanje snimaka seksualne sadržine kao na ovim Telegram mrežama, pa da tek kad je objavljeno istraživanje, da onda to bude skinuto sa Telegrama. Mislim, stvarno je to sramotno. Mislim, da mi ni kao država nismo mogli da ono kao se utiče da to bude skinuto ranije i da uopšte ti učinioci koje to objavljivaju budu procesuirani na adekvatan način. Hajde, ovdje ćemo stati, napravit ćemo, pa mogu da kažem, tri tačke, zato što nećemo dozvoliti, evo, svi zajedno da prestanemo da govorimo o ovome o čemu smo danas govorili, o onome što ova dva užasno tragična događaja. Mnogo vam hvala što ste danas bile moje gošće i sigurna sam da ćemo i u narednim danima ponovo razgovarati. Ja ću samo za kraj emisije da ponovim da je ministar prosvete Branko Ružić dao neopozivu ostavku. Podsjetit ću takođe da od sutra će na trgovima, tržnim centrima, na svim javnim mestima biti pojačano prisustvo policije, i rekla sam na početku da je negde potpuno očekivano i razumljivo da osjećate strah. Znajte da niste jedini. Čuli ste i moje prethodne, odnosno današnje gošće, da ukoliko se zaista ne osjećate dobro, imate potrebu sa nekim da razgovarate, imate sa kim, ali neka poruka emisije bude to da razgovarate sa svojim najbližima, razgovarate unutar svoje porodice. Čuvajte se i vidimo se za 7 dana.